poštovanje, ja sam Dragan Mileusnić, vlasnik Bull Terijerke Kali. Pre jedno pola godine smo imali problema sa alergijama, počele su, ona ima 6 godina, počele su da se javljaju na šapama i na stomaku. Vodio sam je kod veterinara, dobijala neke koktele injekcija i neku terapiju. Međutim, kako dobije te injekcije, bude i dobro tog dana, sutra dan ponovo sva pocrveni, drapa se, bukvalno bilo jedno 3-4 meseca je trajalo i razmišljao sam ako se tako nastavi, ne daj Bože, znači ne znam, morat ću da je uspavam. Jer pas se bukvalno mučio, nije mogao da spava, non stop se drapa, češka, grize šape, sva je bila u ranama i prosto nisam mogao da dođem do rešenja. Veterinar daje terapiju, znam da šteti to jetri, pomogne joj samo u 2-3 dana i ponovo se sve vraća na kako jeste stalno. Onda sam preko jedne prijateljice došao u kontakt sa Gruom iz Premila koji mi je preporučio antialergijske granule. Pošto je Kali generalno jela sve, znači bukvalno kako ko jede kod nas u porodici, daje njoj sa granulama koje je jela je i ovako sa strane svu živu hranu, od mesa do ne znam nija svega i svačega, testa, slatkog ponekad i tako. I onda je Gruja preporučio da probamo te antialergijske granule i da joj svu hranu, znači izbacim iz upotrebe, samo da bude mesec dana na tim granulama, da vidimo čisto da li će da bude neki pomak, pošto svakako nisam imao šta da izgubim. I stvarno donao mi je dečko džak i od kad je počela da jede te granule, posle bukvalno 2 nedelje se već videla promena, manje crvenila, pas mirniji, više spava. Ona je jela dobro i dok je imala te alergije, ali pas je konstantno mršavio. To mršavljenje me najviše brinulo, zato što bukvalno pas koji jede 2 puta dnevno i koji ima 25 kg, ona je posle 2-3 meseca imala 18-19 kg, videla se rebra, znači kao pit je izgledala, a ne kao Bull Terrier. I sa ovim granulama antialergijskim Premilovim, stvarno pas mi se vratio, posle već 2 nedelje se videlo onako, kilaža se popravlja, manje crvenila, posle mesec i po dana grudni koš je opet dobila leđa, super je napredovala i što je najbitnije, smirila se, znači alergija i stvarno su mi izlečili psa, apsolutno sam prezadovoljan.